Vraćamo se ponovo kod nas u studio. Opet neka malo ozbiljnija tema. Nekada su nam najbolje savete davale naše mame i bake. Iako one nisu imale možda neku najbolju školu, imale su ono što se zove životno iskustvo. Da, ali ne postoji osoba kogoda i šta god da radi, čime god da se bavi, a da nije bar jednom u životu pročitala knjigu iz popularne psihologije. E sad, da li je to sreća, ljubav, blagostanje i tako dalje? Možemo da pričamo na tu temu koliko hoćeš, ali mislim da je sada najbolje da uključimo našeg džentlmena sa Twittera, koji je upravo na vezi sa nama, je li tako? Jeste. On se zove Vojislav Ilić. Da li se čujemo? Halo, mislim da se čujemo. Zdravo, Vojislave, dobrodošao u naš program. Bolje vas našao. Zdravo. Šta ima u Novom Sadu? Kako je tamo danas? Pa, prelepo. Pada kiša ceo dan. Tako da, savršen vikend naš. Ništa ne radi, ne rade kafići, pada kiša, tako da, top. Znači, svuda ista situacija. Nažalost, ista. Jeste. Evo, upravo smo sada pričali o tebi pre nego što si se uključio u program i pričali smo zapravo o tvojim knjigama Moram, Kako bude, Želim. Hajde za sve one koji nisu pročitali, koji nisu imali prilike da nam sada kažete šta je to što možemo u njima da pronađemo, šta je to zanimljivo? U njima je sve zanimljivo. Tako sam napisao knjigu koja je zaista svima zanimljiva jer se trudi da prosto ta neka ciljna grupa bude zaista velika. Dakle, ne bude samo pisano, ne znam, za žene, za mlađe, starije, kako god. U ovoj knjizi, kogod uzme da pročita, moće da prosto da pronađe sebe. Jer ovaj moj roman je pisan tako da bude zapravo kompas do nas sami. Dakle, ja ne mogu nikoga da promenim, niti ja mogu sad da utim za ruku neku čovjeka i kažem, ajde, promeni se, slušaj mi, promeni se. Ali ovo je knjiga koja će ga prosto uputiti do njega. Dakle, do ogledala, stane ispred ogledala i on obavi taj najvažniji razgovor sam sa sobom. Zapravo ovde sam pisao tri životna puta, put moranja, put kako bude, odnosno put svejedno i put želja. I naravno pokrio sam sve životne aspekte, dakle i ljubav i porodicu i prijatelje, tako da kogod bude uzeti da čita neće razočarati i mislim na kraju krajeva prvi tiraž je otišao jako brzo, tako da opet i to nešto govori njoj. Jeste, a pre nego što smo zavoljeli vaše knjige, mi smo zaista zavoljeli vaše citate koje pišete i dijelite na društvenim mrežama, dakle na Twitteru, na Instagramu. Kako ste počeli sa svim tim? Pa, sa pisanjem mojih aforizama, odnosno citata, kako ih mlađi zovu, sam počeo 2012. godine i to ono bukvalno sasvim slučaj. Dakle, otvorio sam Twitter, prvo sam trebao da smislim pseudonim jer tamo niko ne piše pod svojim imenom, bar tada je tako bilo vreme. Onda sam, ajde, rekao, stavit ću se do ovim džentlmen i krenuo sam da, eto, čisto, da li ima nešto, znači, da li ima neki talent ili nemam. Vjerojatno, pisao sam bio par aforizama, to su počeli ljudi da prate, da čitaju, onda su došle poznate ličnosti koje su to delile i to su prosto, baš se onako brzo razvijalo. A ko te najviše inspiriše da pišeš ovakve citate, pogotovo kada su u pitanju žene? Pa žene. Na ženu inspiriš. Je to neka određena žena ili više njih? Ne, više, hvala Bogu. Ne jedna. Dakle, u suštini mene život inspiriš. Dakle, život i žene i ono sve oko nas ili ono nama. Dakle, valjda to je neki moj talent da jednostavno u kojoj god situaciji pronađem, nešto me tu inspiriš. Da, ali svaki tekst ima emociju. I to je kao da se, kao da vam osjeća, mislimo kao da je neka žena sada došla i ispričala vam neku svoju ljubavnu priču i vi ste kao eto odlučili da napišete jedan status. Jeste. Bili ste inspirisani, jel ti se tako čini kad čitamo? Jeste, zaista, mislim da se skoro svaka žena pronalazi u vašim citatima. Pa dobro, ima i toga jer u suštini sve što pišem, pišem iz srca. Dakle, ne vidim ja tu nešto potrebu da pišem ono što bi drugi voli da čitaju, time se ne bavim, nego jednostavno ono što ostim to i napišem. A normalno to je opet povezano i sa time da sam imao preko 14.000 klijenata, žena, devojaka, kako god, koje su razgovarale sa mnom i nekako te njihove priče opet utiču na to da ono što mi ispričaju da ja prenesem na papir. Tako da i oni inspirišu dosta. Kakve komentare dobijate od obožavaoce? Pa ovako, od muškaraca u samom početku to su bili katastrofalni komentari, zato što su muškarci, nažalost, to je naše balkanski ograničenje, da to nema dalje. Jer kada muškarac piše o emocijama iskreno, ili je papučar ili je nešto drugo. Dakle, tamo posle da muškarac pokaže svoje emocije. Dok recimo žene to podržavaju i to je skroz okej. Mislim, zato imam u suštini mojih 80% pratilaca su žene.
E pa pretpostavljamo da one za tebe misle da si baš ono neopisivi romantik. Pa dobro, to jeste, mada svi mi imamo više strana. Dakle, nisam ja samo romantik i samo cveće i proleće. Dakle, pa kada te neka žena upozna, da li se onako malo razočara? Po tome. Kada shvati da si ti opet samo čovek, da ne živiš u romanima i da ti nije od ranog jutra da ne sviraš serenade ispod prozora i tako to. Pa ne, nije iskreno. Do sada nisam od tih ove situacije da se žene razočaraju. Prosto, ja sam i uživo takav, ali normalno ima neke druge strane koje svako nas ima. Mislim, i ja to uvek u startu i pokažem i kažem, jer nisam od onih koji će da žene zavuku neku zabludu iluziju i sad svi smo savršeni. Pa nismo, prosto nismo. Da. E sad, znamo da na društvenim mrežama imate jako puno pratilaca, na Instagramu i Twitteru, i znamo i da vam čak postavljaju razna pitanja i da vi odgovarate na to putem storija. Da. Da, pa tu priču o ti neki, ta neka pitanja, odgovor sam i započeo tu neku rubriku, to je počelo spontano 2017. godine. Dakle, ja sam prva tajno pitanje i odgovor koje sam okačio tu rubriku, ja sam očekivao da će ljudi mene da pitaju nešto, dakle, vezano za mene. Jer rekao, ajde, možda ljude zanima ko je gentleman, šta ovaj radi, šta ovaj hoće od nas. No, međutim, ne. Ljude je zanimalo sve vezano za njih. I onda je tako to i krenulo. Prosto počelo su neke pitanje vezano za ljubav, prevare i sve ostalo. I evo, to već traje 4 godine redovno. A koje pitanja najčešće postavljaju? Haos. Najčešće pitanje koje postavljaju, to su uglavnom, prevari me dečko, ali me voli dalje. Bože mi sačuva. I onda kao, da li treba da mu ja dam drugu 15. šansu, milionitu i ostalo. I onda ja kažem, ženo, saberi se, kakva šansa, dođi sebi. Ali uglavnom su vezano to, za prevare, za davanje druge šanse. Ili recimo, kada me pitaju kako posle raskida, dakle, kako da se saberu, kako da se oporave, šta da rade. To i često pitaju za, recimo, vezane daljine. Dakle, da li uspevaju, šta da rade, kako da ih sačuvaju. I tako, znači, uglavnom sve to pitanje vezane za ljubavne probleme. I kako vi odgovarate na to? Jeste vi svesni da nosite neku veliku odgovornost kad date neke savete tim ljudima? To je meni jasno i zato su uvijek i trudim da napravim neki taj prilaz njima koji više prijateljski prilaz. Dakle, kao prijatelj sam tu da ih saslušam i ja ću njima reći iskreno mišljenje. Jer ja nisam neko koji će sada im prodaje neku priču, lažnu priču, sad kao bit će sve super. Jednostavno, neće biti super, jer ako te vara milion puta, ženo, ne može bude super, jednostavno, mora da tu staviš tačku. Ali, pazim na njihove emocije, jer ima tu dosta i mlađih. Ipak, oni ne znaju svojim emocijama kako da ih kontrolišu, kako da ih usmeravaju, onda s njima baš mora polako. Znači, ti si onako baš uporan da pomogneš svima koliko god možeš i odgovaraš redovno na poruke koliko smo uspeli da primetimo. Pa, trudim se, ali je nemoguće svim odgovoriti. Jer kada radim tu rubriku pitanja i odgovori, u prosjeku stigne oko 1000 nešto pitanja i neizvodljivo je da svim odgovorim. Tako da, ajde, gledam da odgovorim na ta neka generalna pitanja koja će obuhvatiti širi krug ljudi. Pa ništa, onda da mi lepo pozovemo tebe kod nas u studio da dođeš, pa da lepo odvojimo za tebe jedno 3 sata i onda ćeš moći da odgovoriš svima na pitanje, što da ne. Pa stići ćemo na 50%, ćemo stići, pitanje odgovoriš. Mogli bi zajedno jednom prilikom da odgovaramo na sva ta pitanja? Može, nije problem, ali kad budete vidjeti kakve pitanje stižu, neće vam biti dobro. A koje vam je onako najfascinantnije pitanje? Evo, otkrije nam bar jedno. Ne, znate šta je bilo najfascinantnije? Ja sam bio pokrenuo pre nove godine rubriku Koja je tvoja najveća tajna? I to je bilo ludilo, da. I među prvima sam bio dobio tajne u kojima su devojke se poveravale da su bile silovane. Dakle, tu je stizalo hiljade tih poruka. I najfascinantnija poruka koja je stigla bila je, neka devojka je priznala da je neki poznati režiser silovao. I to je bukvalno stiglo, kao oktobar, septembar, oktobar, tako nešto, pre nove godine. I onda se odbijalo šta se odbijalo i onda smo počitali po novinama posle nove godine silovanje, priznavanje i sve ostalo. Tako da mi je to onako najfascinantnije, jer verujem da je neko od tih žena koje su prijavile to baš tako. I to mi je onako, ali baš najfascinantnije. Da li ste vi odgovorili toj devojci koja vam je postavila to pitanje ili rekla? To sam samo podelio, dakle, to nisam imao, jer ona nije pitala, samo se poverila. Aha, ispovest. Ali zaista nisam znao šta tačno nije da odgovorim, jer to je opet ono šok. A onda su se devojke oslobodile kada su vidjeli da su masovno krenule da se otvaraju. I onda mi devojka se poverila u inboxu da je bukvalno 15-20 dana pre toga bila silovana.
aktivno, to mi je onako baš šok, jer to je velika odgovornost da tako nešto vidiš. Drugo, treba reagovati, ajmo šta ćemo da radimo. Tako da to su baš onako teške poruke i ne bude mi lako kad ih dobijem. Kapiram. To će uvijek ostati jedna teška tema. Da. Jeste. Slažem se. Mi bismo voljeli svakako da vas ugostimo jednom prilikom ovdje kod nas u studio, pa zajedno da prođemo kroz sva ta pitanja. Mislim da bi to bilo jako zanimljivo i za naše gledalce. Ja sam za. Hvala puno, Nikola, i čujemo se drugom prilikom. Ćao! I ovo me treba dobro da se razmislim. Jeste. I mene samo zanimaju ta pitanja za Instagram. Ta pitanja, da, šta pitaju, kako oni odgovaraju, kako se postavljaju prema njima. Da li će se od svog ili sa lažnog. Da.